Štampu danas prelistava državna sekretarka Ministarstva spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija Tatjana Matić, koja je predvodila srpsku delegaciju na sastanku bilateralnog skrininga za pregovaračko poglavlje 3, koji je održan u Briselu. Dobro jutro i dobro mi došli. Bolje vas. Evo na samom početku da kažemo šta sve sadrži poglavlje 3. Pa u okviru poglavlja 3 pregovarali smo i zapravo smo ustanovili kakvi su to pravni okviri u kojima se moramo okretati kad su u pitanju usluge, sloboda znači pružanja usluga i poslovnog nastanjivanja, kako se budemo približavali punopravnom članstvu u EU. I imali smo dvodnevni sastanak na kome smo mi prezentovali sve naše zakone, pravne norme, akte, podzakonska akta koja se odnose zapravo na uređenje tržišta u ovom segmentu. To praktično, a što znači sloboda pružanja usluga? To praktično znači, osnovne naše teme su bile pre svega tehničke kvalifikacije koje naši stručnjaci moraju ispuniti da bi sutra mogli bez ikakvog problema pronalaziti posao u inostranstvu i naravno da bi stručnjaci iz zemalja članica Evropske unije takođe na našem tržištu mogli bez ikakvih prepreka u birokratskom normativnom smislu mogli takođe konkurisati za posao. A šta to znači? Da li to znači da se naše diplome priznaju u Evropskoj uniji i za koje su to? Za tako koje je, odnosno? Jedna od tema, tako je, jedna od jako, to je jedna od možda najvažnijih tema kojima smo se bavili. Znači, mi smo ovog puta pričali generalno o oblastima, pre svega i zapravo zanimanjima kao što su lekari, kao što su advokati, kao što su veterinari, babice i tako dalje, zato što ova zanimanja, taj skup zanimanja zapravo zahteva specifične određene tehničke kvalifikacije koje se kao takve u Evropi prepoznaju kao specifične i nisu obuhvaćene, dakle, tom direktivom o uslugama koju ćemo mi kao država biti u obavezi i mi kao resorno ministarstvo da donesemo kako bismo na što jednostavniji način zapravo regulisali zapošljavanje i pružanje tih usluga kada budemo, naravno, zemlje članice EU. A da li to znači da neko ko završi medicinski fakultet u Beogradu sa tom diplomom može da se zaposli? Tako, to je, bez tako nekih dodatnih, to je poenta ovih razgovora, jeste, i to je poenta zapravo usklađivanja pravnih akata i zakona i podzakonskih akata koji će nam to omogućiti. Znači, u ovom trenutku to naravno nije moguće, potrebne su određene izmene, potrebno je dosta toga uraditi u mnogim segmentima, ali, znači, poenta je u tome da, dakle, naši lekari sutra i, kažem, i sve ostale oblasti bez ikakvih problema, da ljudi mogu preko weba konkurisati za neki posao u inostranstvu, u bilo kojoj zemlji članici i automatski da se priznaju, dakle, sva dokumenta. Mislim da je to ono što svi želimo. Sad, Tanja Miščević je rekla da je poglavlje 3, da nije politički osetljivo, ali da je zato veoma važno. Dakle, šta je to znači? Pa, važno je, mi imamo pre svega obavezu da privreda, ekonomija, što veća zaposlenost budu naše glavne, da kažemo, teme i prioriteti u tom smislu. Nije politički osetljivo, ali je od životnog značaja. Ako se poslovi kojima se bavite, odnosno mogućnost što većeg zapošljavanja, što većeg broja ljudi, smatramo da je to ključno i u tom smislu jako je zahtevno ovo poglavlje. Čak 14 resora, 14 ministarstava je obuhvaćeno. Mi kao Ministarstvo trgovine smo predsedavajući, ali tu je i Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo prosvete i nauke, koje je jako važno kad je u pitanju zakon, dakle, o tim tehničkim kvalifikacijama koji se mora doneti. Ministarstvo poljoprivrede, takođe Ministarstvo pravde, dakle, Ministarstvo turizma, znači sve oblasti, odnosno svi resori u kojima postoji neka usluga koju mi možemo pružati, su ključni. Kako je reagovala Evropska komisija? Jesi imali neke primedbe? Ne, Evropska komisija u ovoj fazi, da kažemo, pregovora je tu da nas sasluša i da nam ukaže na najbolje primere iz prakse kako su to zemlje u okruženju koje su nama negde možda u zakonodavnom smislu najbliže regulisale i oni su tu da saslušaju i da nam predoče šta je ono što bi eventualno prilikom pristupanja i u trenutku kada postanemo zemlja punopravna članica moglo da nam pravi problem. Dakle, mi smo pre svega tamo otišli da čujemo od njih šta je to što nama u zakonodavnom smislu nedostaje da bismo se što brže i lakše priključili zemljama članicama Evropske unije. I ja bih navela još jednu jako važnu stvar, i da bismo i mi naše tržište
što bolje organizovali i da bi ono na principima te slobodne tržišne ekonomije i konkurencije zaista i profunkcionisalo. I što sada dalje? Vi ste čuli sve što ste imali u Briselu. Kakav je sledeći korak? Pa, sada je osnovni zadatak naš pre svega da uradimo taj zakon o uslugama. To je možda i najveći, da kažemo, izazov, jer je to zakonodavni okvir u koji sam rekla bit će uključeni mnogi resori, u ovom trenutku sigurno više od 14 resora. Dakle, moramo doneti taj zakon o uslugama, mi kao resorno ministarstvo uveliko radimo na tome i smatramo da do kraja godine bismo trebali da donesemo taj zakon. To je osnovno, ako pitate kao za domaći zadatak šta smo dobili, ali to je jedna obaveza i to je potreba koju i mi sami uviđamo zapravo da postoji potreba za takvom vrstom donošenja zakona na našem prostoru, kako bi, rekla sam, već tržište bilo što bolje organizovano i određene vrste usluga kako bi smo mogli da, kažemo, razvijamo na najbolji način. I vi ćete uraditi sve da to bude baš tako. Tako je, mi samo čekamo formiranje, da kažemo, vlade, vidimo da se i taj proces privodi, jel tako, kraju, da bismo u punom kapacitetu zaista počeli da se bavimo ovim gorućim i to su pitanja od životnog značaja pre svega. Slažete se da sada pređemo na prelistavanje štampire. Naravno. Pomenuli ste formiranje vlade i evo na naslovnoj strani politike Nebojša Stefanović kaže danas odluka ko će uz SNS u vladu. Na sednici predsjedništva će se raspravljati o programu, ali i o prihvatljivim partnerima za buduću vladu. Milan Krkobabić kaže poziva za razgovore o vladi nije bilo, a neumesno je nuditi se. Šta očekujete da će biti danas na sednici? Pa, očekujemo sigurno predstavljanje programa koji je mandatar gospodin Vučić najavio i u tom smislu sigurno da je značajno da se javnost upozna sa osnovnim ciljevima i zadacima tog programa, mada je i kroz predizbornu kampanju bilo jasno koje će to, da kažemo, biti osnovni zadaci i šta je to najvažnije što nas čeka. Tako da, nakon objavljivanja programa, u toku sledeće nedelje sigurno će već biti poznati i, da kažemo, koalicijani partneri koji će učestvovati zajedno sa nama u formiranju te vlade. Evo, na naslovnoj strani večernjih novosti, Srbija u zavetrini Berlina i Moskve. Novosti istražuju da li smo stavom prema Krimu iskoristili i neformalni pakt Nemačke i Rusije. Izbalansiran stav Beograda omogućava da nastavimo put ka Evropi, ali i da nam Kremlj ne zatvori svoja vrata. Šta mislite, koliko je važno za nas to što smo uspeli da izbalansiramo ove odnose između Rusije i Evropske unije? Jako je važno. I mogu da kažem da je način na koji je naše rukovodstvo pristupilo tom problemu zaista ukazuje na jednu, da kažemo, i ozbiljnost, i zrelost i mudrost u pristupu. Za razliku od nekih prethodnih godina, da ne kažem decenija, kada se baš nismo najbolje snalazili u određenim političkim dešavanjima u svetu, pre svega, ali i u Evropi. Ovaj put pokazujemo zaista da smo zreli i da smo ipak naučili nešto iz naše ne tako daleke, a opet bolne prošlosti. U tom smislu prvi potpredsednik vlade, gospodin Vučić, zaista je na adekvatan način sagledao ovaj problem i mislim da je pristup više nego dobar. Tako da, i pokazuje da Srbija ima jasnu politiku. Tako, i pokazuje se zrelost i razumevanje situacije i odnosa kako u Evropi, tako i u svetu, a istovremeno se misli o interesu pre svega sobstvene zemlje. Znači, morate imati razumevanja za, naravno, dešavanja koje nas okružuju, ali morate zaštititi pre svega interes svoje zemlje. Imati autoritet za to. Evo, takođe u novostima samo 20 presuda. Prekršajni sud doneo je prošle godine samo 20 presuda opomena ili novčanih kazni funkcionerima koji nisu prijavili imovinu ili su zakasnili sa izveštajima o tome koliko su im primanja i šta posjeduju od nepokretnosti. Kako je moguće da funkcioneri nisu stigli na vreme da prijave svoju imovinu i svoje imovinske karte?
Pa verujte da ja mislim da je tu u pitanju samo nemar, prosto nemar. Ne verujem da je nešto drugo iza toga, ali u svakom slučaju i to je još jedan pokazatelj da potrebno je malo da se uozbilje i politička naša scena i naši političari. Mislim, politika je ipak jedna jako odgovorna i ozbiljna stvar. Možda nam je nedostajalo u proteklih godina te odgovornosti, što personalne, što je to i na nivou, da kažemo, partija. Tako da, eto, to je samo pokazatelj da je krajnje vreme da se političari ozbilje, da svoje, tako je, da svoje da obaveze koje su, oni su svakako, koliko smo shvatili iz tih prijava, oni su poslali izveštaj, ali su zakasnili. Ja sam shvatila tako iz... Ima onih koji su poslali, ali oni koji su zaboravili to da urade. Nadam se da će se to promeniti. Evo također, manja vlada, više stručnjaka. Vučić je danas od predsjedništva stranke dobio ovlašćenje da počne pregovore o koaliciji. Kabinet sa najviše 20 članova. Lider SNS-a u ponedeljak sa Blerovim savjetnikom. Dakle, imat ćemo manju vladu u ovom novom... Tako je. Mi smo to i najavljivali i u predizbornoj kampanji. To je bio jedna, da kažemo, od tačaka našeg programa i Socijaldemokratska partija Srbije u svom programu još pre dve godine je rekla da je nama potrebna, da smo mi država koja zaista treba da ima vladu sa mnogo manje resora. Naravno, ne treba praviti od resora nikakve super ministarstva koja spajaju nespojivo, što smo mi imali u ovom prethodnom sazivu. A što to znači? Pa to znači da jednostavno morate, pazite, u prethodnom sastavu vi ste imali jednu sasvim drugačiju koaliciju, da kažem koalicijni dogovor, sporazum, potpuno drugačiji odnos snaga. Vi sada po prvi put, i mi kao država po prvi put, posle mnogo godina zapravo, imamo priliku i premijer će biti iz partije koja je apsolutno osvojila najveće poverenje građana. U tom smislu nema potrebe zaista da vlada na bilo koji način predstavlja koalicijone dogovore, sporazume, da se tu donose možda neki kompromisi sa kojima niko nije zadovoljan. Ovo je zaista jedna nova situacija. U punom kapacitetu premijer budući će imati, da kažemo, mandat da donosi odluke i vlada mora biti manja. To podrazumeva homogenija, efikasnija i jednostavno u skladu sa potrebama koje mi kao država i društvo imamo. Da li to znači, evo, na naslovnoj strani politike Ministarstvo pravde preuzima kriminalističku policiju? U nekim evropskim državama javni tužilac je istovremeno i šef pravosudne policije koju i Srbija želi da osnuje. Da. Da li je to jedan, u stvari, od koraka? Pa jeste sigurno, naravno, apsolutno da je to jedan od koraka, da kažemo, i ka modernizaciji i ka što efikasnijoj upravi i ka što boljem funkcionisanju države. Suština i te vlade koja će biti manja jeste da zapravo da ona bude što efikasnija i da zapravo određeni resori i ingerencije koje su na neki veštački način da bi se u prethodnom sazivu, dakle, možda te neke koalicioni dogovori i da bi se izašao susret nekim koalicionim partnerima, znači to je rađeno, deljeni su resori, sada nema više potrebe za tim i zaista je potrebno da se određene celine zaokruže da biste mogli da imate rezultat kakav očekujete i da bi zaista određeni ministri mogli da odgovaraju i da preuzmu odgovornost za svoj posao. Evo, u danasu imamo jedan zanimljiv tekst. Ljudi od Evrope očekuju bolji život. Dve trećine ispitanika, 67% smatra da je poljoprivreda prva na listi sektora koji bi trebalo da dobiju pomoć Evropske unije, dok gotovo polovina njih očekuje da to bude zdravstvo ili za razvoj siromašnih regiona. Da li je realno što ljudi očekuju ovoliko bolji život od Evrope? Pa realno je, da vam kažem, realno je. Pitanje je samo koji je vremenski period nama potreban za to. Ali očekivanja ljudi su u tom smislu realna, jer i ljudi naravno imaju informacije, imaju saznanja kako to funkcioniše u zemljama članicama Evropske unije. I u tom smislu ta očekivanja zapravo samo pokazuju koliko su naši ljudi potpuno svesni situacije u kojoj se nalazimo, a u kojoj se nalaze neke zemlje članice i čak u našem najbližem okruženju. Dakle, to su svi prioriteti i to je upravo ovo o čemu smo na početku govorili. Znate, vi morate samo zapravo da
kroz određene norme, zakonodavne okvire stvorite uslove da se upravo da se prioriteti tako i da se ti prioriteti stave zaista u prvi plan, a ne da se samo o njima priča. Evo u Blicu Vučić izazvao paniku u vladi, naredio kontrolu ministri gde rasipate pare. Vučić juče od svih ministara tražio da mu pošalju hitno podatke o troškovima. Koliki su to troškovi? Evo vidimo da su to neke jako visoke cifre. Vučić traži da svi ministri podnesu detaljne izveštaje u narednih nekoliko dana. Vicepremijer svodi poslednje račune i podlači crtu pre nego što donese konačnu odluku o tome može li neko od još aktuelnih ministara da nastavi da radi posao koji je započeo, kaže naš izvor. Kako saznaje Blic, Vučić je juče na sednici vlade od svih ministara tražio detaljne izveštaje. Pa, ja mislim da taj tekst ide u pravcu i govori zapravo o potrebi stvaranja jedne racionalne, efikasnije, štedljive državne uprave. Gospodin Vučić je već i naveo u svojim, da kažemo, pripremama, tako je, za program vlade, da će zakon o državnim službenicima takođe biti prioritet i da će biti donet nov zakon. I to zapravo podrazumeva upravo smanjenje nekih od svih tih troškova. Koliko će to smanjenje uticati na rad ministra? Da li će to biti, da li će oni to teško prihvatiti? Pa mislim zaista da neće. Mislim zaista da neće, da vam kažem, državna uprava već dugo vremena zapravo vapi za nekim promenama suštinske prirode. Promena zakona o državnim službenicima će sigurno omogućiti, ja mislim, racionalizaciju određenu i troškova i kapaciteta i da se stvori što funkcionalnija, da kažemo, državna uprava, što efikasnija, koja je zaista u pravom smislu servis građana. Ali da to takođe i tim ministrima omogući da na pravi način mogu da rukovode ministarstvima. Činjenica je da ima dosta zaposlenih u državnoj upravi. Naša obaveza kao država u narednom periodu je da stvorimo zapravo posao van sistema državne uprave, da se oživi privreda, oživi ekonomija, da zapravo ljudi i ne žele da se zaposle u državnoj upravi. Ja radim 12 godina u državnoj upravi i došla sam iz privatnog sektora pre 12 godina u posao, da kažem, ušla sam u Vladu Republike Srbije, tada u Generalni sekretarijat. I samo hoću da vam jedan primjer, došla sam iz privrede, plata je bila duplo manja tada u državnoj upravi, negoli u privredi. I suština je bila... A zašto ste se odlučili onda da iz privatnog sektora? Pa zato što sam, kako bih vam rekla, zato što sam videla jednostavno mogućnost da napredujem u tom poslu i na neki način, znači, ja sam se obrazovala za tako neku vrstu posla i pronašla sam, u tom trenutku nije bila ključna plata u tom trenutku, naravno. Ali hoću da kažem da je tada odnos i da je tada u državnoj upravi nije bilo popularno raditi, zapravo to sam htjela da vam kažem. I čudili su mi se i moji prijatelji i tako dalje, nije im bilo jasno, ali naravno svako od nas bira svoj poziv po nekom svom ličnom nahođenju i naravno da su i primanja važna. Za nas je kao državu važno zapravo da stvorimo uslove da svi ti ljudi koji rade u državnoj upravi, a koji su na neki način višak, zapravo mogu da pronađu posao i u privatnom sektoru. I da zapravo ljude ne privlači, da ljude i ne žele, da dođete do tog trenutka da ljudi ne žele da se zapošljavaju jer su plate manje ili prosto taj posao nije rešenje za njih. Tako da to ide u pravcu zapravo racionalizacije državne uprave, ja to tako vidim, smanjenja troškova, stvaranja potpuno jedne drugačije slike o državnoj upravi, jer ova slika koja je stvorena proteklih godina nije dobra. Hvala vam mnogo što ste bili gosti ovoga jutra. Hvala vam.